neće ona da ga pojede, a? Na kraju oči. Pusti. Možda i ne. Ako je blago. Vidimo se. Hoću. Doći će na koncert večeras. Pa ako natrčite. Ajde, prže malo, ljubice, šta radiš? Znači, koji možda si si ja imaš još 5 minuta, znaš? I vode može samo daš ljubice. Stomak mu lepo očeš se, stomak mu češ. Lepo, beba. Kako ćemo beba, si videla?